Terza, lepe su i Sofija i Milica. A koja je zgodnija i koja ti se više fizički sviđa? O, definitivno Sofija, čim sam s njom. Znači, bolja riba od Milica u svakom smislu, jel? Pa ne bi sad to nešto. Svaka je, mislim, lepa je na svoj način. I dobro, Milica ne moramo i ona, ali, odgovore. Ali čim sam sad sa Sofijom, eto, odgovor. Okej, okay, pitanje opet za tebe. Šta te je to oteralo od Mice Trice? Pa eto, Trica možda. Trica te je oteralo, jel? Pa možda to, možda... mislim... Šta me oteralo? Nije sad, ja sam bio... Pa dobro, da, zaljubljenost prema Sofiji, ali... Ako se ja sam preko tih nekih stvari prešao, ali možda nisam neke stvari do kraja isterao na videlo. Tako da... Jel nisi mogao da se pomeriš sa tim pričom o njenoj prošlosti? Pa nije da nisam mogao, nego to je tek možda mene sad u poslednjih, ajde da kažeš, ono mesec dana. Nije sad samo to, razumeš, normalno da je tu Sofija, sam se ja zaljubio i sve to, ali sad malo neke stvari, kad pogledam, nije to sad sve jedno iskreno. Okej, okay, pitanje za Sofiju. Imaš li ti malo empatije prema trudnoj devojci? Da imam, ne bi ušla u ovaj odnos. Momentalno nemam, pa neko suđuju to koliko hoće, ja nju ne poznajem, ne znam, nemam taj osjećaj, možda će mi se javiti. Ne znam, prosto ne znam da odgovaram na to pitanje. Momentalno nemam. Ne poznajem je, ne mogu da stavim ni sebe u toj situaciji, jer ja nisam majka, nikad nisam bila trudna i ne mogu da se zamislim u toj situaciji. Prema trudnoj ženi, da, ali opet je glupo da kažem da kad sam ušla u odnos sa njim. Tako da, bolje da kažem ne. Da bar budeš iskrena. Da budem iskrena jer ne bi ušla u odnos da imam. Dobro, okej. Okay. Još jedno za tebe. Terzi si komentarisala da se plašiš mamine reakcije. Zašto kad tvrdiš da ti nisi baš ništa kriva i nemaš nikakvu odgovornost? Ne, nisam rekla da ja ništa nisam kriva. Plašim se, ne plašim se, nego me jako interesuje mamina reakcija zato što ona je osoba koja kad proceni jedan moj odnos, to tako bude do kraja. Šta misliš? Šta ona sad misli dok vas gleda? I nakon te cele situacije, Milica trudna na polju. Više ne gledam ga. Ne znam. Stvarno ne znam. Dobro, baš sam pričala s Aleksandrom, pošto i ona Račica kao moja mama i to, i takvog su istog temperamenta. I baš sam je pitala kako bi ona reagovala. Ne znam. Ne znam. Baš ne znam. Ali se plašeš? Ja se stvarno plašeš pa, tog sutra? Ne plašim se, naravno. Ja sam odrasla osoba. Ne plašim se mami ili tate, ali naravno da mi znači njihova reč, da i mišljenje. Kad bi ona bilo protiv toga, šta bi ti radila? Pa ako ova veza bude stabilna, bilo bi glupo da bude protiv veze gde je dečko ostavio, da kažem, sve zbog mene. I sada ona dođe tek tako i mislim da ne bi bila protiv. Ako gleda realno situaciju, ona je jako realna žena, ne bi bila protiv. Mislim, vidjet ćemo vremenom kako nam bude išlo. Okej, okay, vidjet ćemo, hvala ti. Pitanje za Ivana. Ko je to? To si ti. Šta ti je to sumljivo kod Luke? Kod kog Luke? A, kod njega. Aha. Sada Luka, da, mislim da je jedan sve očekuje majčicu. Pa sumnji mi je Luka da kako se razvija ova kompletna situacija vezano i za Enu i cijela ova priča. I Mateje, ovo to smo juče Kačavenda i ja pričali. Moram tu da ubacim u Luku i Luku. Ima nešto što on krije, siguran sam. A s obzirom da je toliko bio otvoren od samog početka prema svima i pogotovo prema ljudima sa kojima je onako blizak, malo mi je bilo čudno što je sakrio taj svoj moment iz života od tih 8 godina i od tog trenutka sam drugačije počeo da razmišljam. Ne kažem da ima nešto što je bitno iz njegovog života, što bi nama značilo, ali u cijeloj ovoj njihovoj priči, Luka, Mateja, kad vratim film da se Luka i Mateja nikako ne poznaju, da ove nije čuo za njega, a drugovi su Ena i Luka, on ne zna za Mateju, to mi je sve nekako čudno. Nemam nešto konkretno da mi je, ali mi je onako, malo mi je sumnjivo. Tako da vidjet ćemo šta će dalje da bude. Luka, ili imaš ti nešto da dodaš, da odgovoriš? Čuo si Ivanu pa, sumnje? Pa ja sam već rekao da čega se budala ponosi, pametan se stidi. I onda, naravno, ja imam sina i on ide sa 30
njih u odeljenje i možda ta deca, na primjer, misle da je njegov tata radio na brodu sve te godine i onda zašto bi prvi taj momenak gde ulazim, gde svi oni posmatraju, rekao, ja sam svakako to planirao kad izađe u javnost i ja sam igrom slučaja saznao da to napolju se uveliko već pisalo o tome i onda sam rešio i da kažem ovde ukućanima. Mislim da to svakako i da sam ušao, odmah rekao, ne bi promenilo kroz 10 meseci gde će me oni upoznati kakav sam. Naravno. Okay, i svako ti ima pravo za mišljenje. I, naravno. I to Ivan isto možda ima i razlog zbog toga. Hvala ti, Luka. Pitanje za kumu, šta te to zbunjuje?